Kako komentarišete rezultate ovih izbora? Što se tiče lokalnih izbora, mi smo izuzetno zadovoljni, ponovili smo rezultat od prethodnog izbornog ciklusa, tako da se ništa neće u opštini Čajetina promeniti. Nastavljamo taj kontinuitet započetih radova. A što se tiče republičkog nivoa, rekli smo da smo zadovoljni bilo kakvim rezultatom, jer za dva meseca smo počeli od nule, osnovali partiju, krenuli da širimo tu infrastrukturu. Naravno da nismo imali dovoljno vremena za sve to, ali ima vremena sigurno da se kasnije uključimo ozbiljno u politički život i nadam se da će Beograd shvatiti da postoje uspešni ljudi u unutrašnjosti Srbije, da postoje ljudi iz u zapadnoj Srbiji, tako da očigledno ovde Beograd ne želi da prihvati ljude iz unutrašnjosti Srbije, tako da se vidi da su najveće procente i najveći broj poslanika će biti sigurno iz kruga dvojke, a ja moram da kažem da postoji i zapadna Srbija, da postoji unutrašnjost Srbije, da odavde postoji sa Zlatiborskog okruga najveći spoljno-trgovinski suficit. Mislim da Beograd i političke partije iz Beograda treba da obrate pažnju i na nas, jer sigurno da ćemo napraviti dobre rezultate u ostalim lokalnim samoupravama u Zlatiborskom okrugu. Mislim da je to vredno pažnje, ali ja ne mogu da utičem na neka politička dešavanja na republičkom nivou. Narod će to znati da proceni. Kako komentarišete izlaznost? Ovde je bila preko 60%. Sa druge strane, u ostalom delu Srbije imali smo bojkot. Pa dobro, ovde su ljudi shvatili da rade u korist svojih interesa, da rade u korist svoje dece, u korist svog posla, opstanka na ovim prostorima i izašli su da podrže sve ono što smo do sada uradili, jer znaju da ćemo mi najbolje da ih prezentujemo, znaju da ćemo raditi u njihovom interesu i da smo do sada bili sluge naroda i od sada ćemo to sigurno biti.